Za našu rubriku Aktuelno danas govori zamenik gradonačelnika Pirota Miloš Colić. Govorit ćemo o svim aktuelnostima iz lokalne samouprave grada Pirota, ali najavit ćemo i neke buduće projekte. Gospodine Coliću, dobar dan i hvala što govorite za Portal Plus Online. Dobar dan vama, vašim gledalcima, slušalcima i hvala što ste došli. O mnogo stvari ćemo danas govoriti, ali ja bih svakako razgovor počeo od nečega što je trenutno najaktuelnije u poslednjim danima. Istorijski trenutak za lokalnu samoupravu grada Pirota, usvojen je rebalans i budžet sada iznosi blizu 3 milijardi dinara, što je, kao što rekao, istorijski trenutak bio za našu lokalnu samoupravu. Tako je. Budžet grada Pirota iz godine u godinu raste, ali ovaj trenutak i ja mogu da nazovem istorijskim, zato što, eto, po poslednjem rebalansu zaključujemo da u ovoj godini prihodujemo i trošimo blizu 3 miliona dinara, što se zaista, čini mi se, vidi u infrastrukturi, što u ruralnim, to i u urbanim sredinama, ali kao i u nekim programskim aktivnostima koje smo ove godine radili i koje planiramo, naravno, i za sledeću godinu. Raspodeljen je novac sa svim budžetskim korisnicima, svi su imali neke dodatne zahteve i kao i uvek lokalna samouprava sagledava sve te zahteve i ravnomerno raspoređuje novac svima onima kojima je potreban, posebno u ovim teškim vremenima. Tako je. Pre svega da naglasimo da smo po poslednjem rebalansu, odnosno odluka o izmenama i dopunama odluke o budžetu za ovu godinu, preprošle nedelje, doneli odluku, dakle, naš rebalans iznosi 283 miliona dinara, od kojih 54 miliona ide u projekte. Ono što je veoma važno, svim budžetskim direktnim korisnicima smo izašli u susret, dakle, govorimo o svim ustanovama obrazovanja, zdravstvenim ustanovama, ustanovama kulture, dakle, sve ono što su poželeli, to su i dobili, ali smo čak i neke stvari koje su planirali da rade sledeće godine, da sada finansirali kako bi rasteretili sledeći budžet i isti stavili u funkciju razvoja grada po prioritetnim projektima koje imamo, što po planu kapitalnih investicija, to i po nekim hitnim intervencijama koje se javljaju. Da, ono što svakako bih pomenuo kada već govorimo o budžetu je energetska kriza koja se odražava na sve nas, o tome se raspravljalo i na sednici. Povećano je grejanje, povećane su komunalne usluge. Treba li se bojati kakav je generalno vaš stav, vaše razmišljanje i ima li kraja ovim problemima, bar skoro? Tako je, vi ste sasvim u pravu. Ovo jeste globalni problem. Ovo nije problem Pirota, niti problem Srbije. Ovo je problem čitave Evrope za početak, ali kako stvari idu, izgleda da će biti svetski problem. Što se tiče energenata, kada govorimo o ceni grejanja, sami energenti su poskupili, ali nije problem ni to što su poskupili, nego je problem to što se veoma, veoma teško nalaze. Ja sam bio zajedno sa svim predstavnicima lokalnih samouprava Srbije kod resorne ministarke. Mi smo razgovarali o tome kako će Srbija grejati na daljinsko grejanje svoje korisnike, da li lokalne samouprave imaju kapacitete. Mogu vam reći da je Pirot poprilično dobroj situaciji, zato što možemo alternativno da uključimo i mazut ukoliko to zaista bude neophodno i ukoliko sa gasom imamo problem kao što i cela Evropa ima. Sa druge strane, kao što i sami znate, energenti su enormno poskupili, ali i cene goriva kada govorimo o komunalcu, gde je gorivo glavni input za njihov servis koji pružaju građanima i jednostavno ono što ja mogu da kažem, Pirot je daleko od lokalnih samouprava koje su podigle cene na određeni nivo kako bi bilo isplativo, odnosno kako bi bili na nuli. Mi još uvek imamo stabilna javna preduzeća, imamo stabilan budžet i povećanja cene nisu takva kakva su u drugim lokalnim samoupravama. Sa druge strane, to i te kako razumemo da postoji jedan deo građana koji ima problema u egzistenciji, mogu da kažem. Pa eto, ove godine smo takođe uradili jedan inovativan iskorak u brizi o socijalnim kategorijama, na taj način što smo odvojili u budžetu 9 miliona dinara, oformili komisiju koja će se brinuti o tome kako i kome pomoći. Mi znamo da imamo određeni broj korisnika socijalne pomoći pri Centru za socijalni rad
Međutim, želimo da pronađemo i one ljude koji su tako reći nevidljivi, koji nisu na tom spisku korisnika, a koji imaju poteškoće. Već smo naložili javnom preduzeću Komunalac i deponiji, pre svega deponija, da poseče drva koja ima na svojoj površini, tu gde treba da bude nova ćelija deponije, to je pokriveno određenom šumom koju ćemo mi poseći, iskoristiti. Mi bismo to i ovako inako učinili za novu ćeliju deponije, skladištiti to i kasnije doneli odluku kako da ta drva rasporedimo. Takođe, Komunalac čisti korita reke, pre svega kosturske i rasničke. Takođe se tu može naći po neko stablo. Imamo sanitarnu seču stabala u parkovima, granje koje padne na keju i tako dalje. Sve to ide na jedno mesto i kada donesemo odluku kome i kako dodeliti, nije samo kome, nego kako distribuirati drva, to treba naseći, obraditi, nekome dati. Ja sa druge strane razmišljamo pri tom delu Komisije za energetsku tranziciju grada, kako i pomoći ljudima novčano ili kroz pakete, dakle u ruralnim područjima, i tu će nam biti potrebna pomoć predsednika Saveta mesne zajednice, odnosno Saveta mesnih zajednica koji treba da budu izabrani 6. novembra, da svako u svojoj mesnoj zajednici vidi koja je porodica, da li su to samačka, staračka domaćinstva, koja je porodica u socijalnoj potrebi, kako bismo mi mogli na određeni način da izreagujemo. To bi bili možda neki paketi hrane i postoji neka ideja da se ovim ljudima u urbanom području daju neki vaučeri za račune pri javnim preduzećima kako bi oni dobili gotov novac koji bi ovako dali za te račune i sa tim novcem kupili hranu ili ono što im je potrebno, i da zaista pronađemo neki model kako bismo došli do onih koji su zaista u socijalnoj potrebi i time umanjimo efekat ove energetske krize na njih. Ja sam svestan da ta energetska kriza ima negativan finansijski i egzistencionalni efekat na svakog građana naše zemlje, međutim, ipak mora da se zna kome više treba i kome treba pomoći. Ja ću vas podsjetiti da smo mi isto radili i u koroni, da smo putem mreže volontera raspodeljivali pakete, ali ovo je još jedan iskorak dalje, jer smatramo da kako korona, tako i ova energetska kriza itekako nepovoljno utiče na živote naših građana i želimo da pomognemo onima kojima je to najpotrebnije. Da, ali generalno, da li se treba bojati i ima li nekog rešenja koje, eto, vaš generalno stav, kako bi to moglo da se reši? I kada bi to moglo da se reši? Evo, ja ću vam reći što se tiče grada. Mi dobijemo uveravanja od Vlade Republike Srbije, od resornog ministarstva, da ćemo imati stabilnu energetsku sezonu. Međutim, moramo da budemo svesni situacije koje se menja iz dana u dan. Da mi imamo nove negativne tendencije svakog dana i jednostavno rizici su velike. Što se tiče pretpostavki, mi smo sve pretpostavke ispunili. Mi smo remont u našoj toplani završili, mi smo spremni, imamo mogućnost promene na alternativno gorivo. Čujem da mazuta u Srbiji trenutno ima. Nadamo se da nećemo imati problema. E sada, da li se vidi kraj, to zaista ne mogu da kažem. Na globalnom nivou vidite kakve se stvari dešavaju u Ukrajini. Juče sam čuo da je Turska sa Rusijom sklopila sporazum o kupovini gasa, te da će neke zemlje moći da se napaju s tog kraka, ali to je sve opšta, generalna, svetska politika na kojoj mi, nažalost, u Pirotu nemamo uticaj, ali sa druge strane možemo da se prilagodimo okolnostima i, kažem, za sada je stabilno, ali koliko će ta neizvesnost trajati, to zaista niko ne može da kaže sa sigurnošću. Da, kada govorimo o rebalansu i o budžetu, generalno samo bih pomenuo i medije. Ne smemo da ih zaboravimo. Eto, ja sam u njima već 8 godina i moram da primetim da se od uvek govori, a i naravno primećuje se da su u toj nezavidnoj poziciji. Iz rebalansa dodatnih sredstava ima za medije, ali kako lokalna samouprava generalno gleda danas na medije, neraskidiva je ta spona između medije i lokalne samouprave? Pa jednostavno nije moguće funkcionisanje lokalne samouprave bez medija. Bilo koja javna vlast mora da radi pod budnim okom medija i budnim okom građana kako bi ta vlast, javna vlast, bila bolja i bolje funkcionisala. I naravno, nikada se ne treba bojati ni kritika, naročito onih konstruktivnih koji mogu da
dovedu do nekog boljeg i efikasnijeg rada. Što se tiče medija, mi smo pored 32 miliona inicijalnih u budžetu, mislim da je sada u rebalansu dodato nekih 5 miliona dinara, nemojte mi držati tačno za cifru. Znamo da je položaj medija nezavidan, da je jednostavno tržište na medijskom nebu takvo da se svako snalazi putem projektnog finansiranja, što kod lokalne samouprave, to i kod resornog ministarstva ili neki projekat, kada umeđu vremenu dođe, to jeste neizvesno kod medija. Znamo da život ljudi koji rade u medijima uopšte nije raskošan i da svi pokušavaju da se snalaze na neki način, i zato mi reagujemo. Znači, ova suma koja je dodata u rebalansu jeste u stvari intervencija grada Pirota, zato što smo uvideli da i mediji jednostavno nisu u zavidnoj poziciji i da njima treba pomoć. I mislim da se te vrste pomoći nikad ne treba libiti, da treba koliko može uvek da se da se odvoji, jer niko ne daje ovde svoj novac, da se odvoji novac iz budžeta kako bi mediji mogli da funkcionišu i ljudi da imaju normalnu egzistenciju sa svojim porodicama. Ali pored egzistencije koja je prvo bitna i važna, potrebno je i usavršiti produkciju, motivisati ljude, naći način da ljudi istražuju nove oblasti u životu, a ne samo ono što je najvažnije. I mislim da u medijima uvijek ima mjesta za nove mlade ljude, nove ideje, nove vrste emisija, istraživačkih, edukativnih, kulturnih i informativnih, zašto da ne više. I nadam se da će to tako i biti. Da. Pirot i mladi, mladi i Pirot. Nekako se omladinska politika, čini mi se, od samog početka vezivala za vas. Ajde sada da sagledamo i tu perspektivu iz ove 2022. godine. Čini mi se da je u planu i nova strategija za mlade. Tako je. Pa mi smo 2008. na 2009. godinu počeli da sistemski razmišljamo o mladima, time što smo tada oformili Kancelariju za mlade i doneli prvi lokalni akt, odnosno lokalnu strategiju za mlade. Već u prve dve, tri godine od tada mi smo dobili onu titulu Mlad grad, ako se sećate, i to je nama zaista imponovalo. Mi smo bili srećni zbog toga i omladinsku politiku definisali kroz nekoliko prioriteta. Međutim, ako pamtite, već 2011. godine dobili smo signal od države tada da sav fokus omladinske politike koliko možemo preusmerimo u zapošljavanje mladih, i tada je nastao ZIP centar za mlade, koji je imao za cilj zapošljavanje i pomoć mladim preduzetnicima tada u biznis inkubatoru iza autobuske stanice. Kasnije su se tendencije menjale, IT sektor je veoma brzo napredovao i mi smo takođe razmišljali kako da se prilagodimo novonastaloj situaciji i, kao što znate, 2019. osnovali Startup centar, koji je od prvog trenutka bio pun sa svojim korisnicima i gde smo zaposlili mnoge mlade ljude u IT sektoru. Međutim, ono što nas sada čeka, o tome ćemo i kasnije govoriti, jeste proširenje Startup centra, nove obuke za mlade i, nadam se, nova radna mesta koje će mladi dobiti. A sa druge strane, kada govorimo o omladinskoj politici, mi jesmo doneli odluku da donesemo novu strategiju za mlade, gde ćemo pokušati da sagledamo potrebe svih sektora koji se na jedan ili drugi način bave omladinskom politikom. Znači, tu je od zdravstvenog centra, doma zdravlja, škola, policijske uprave, gradske uprave, medija, ustanova kulture, svako onaj ko na bilo kakav način dotiče živote mladih, da pita mlade ljude sa kojima radi šta je zaista ono što njima treba, da ponovo definišemo prioritete i da napravimo akcione planove i aktivnosti koje će doprineti ispunjenju tih prioriteta. Ja zaista mislim da Pirot treba i može da bude mlad grad, ali naša parola je da je Pirot grad u kojima mladi žele da žive i da ostanu. Da bi se to desilo, mi njima moramo da stvorimo prvo egzistencijalne uslove za njihovu decu koje će se roditi, ali pre svega da imaju pristojan posao kod dobrog poslodavca i da osjećaju sigurnost. A nakon toga ćemo mi kroz celo infrastrukturu, kulturu, parkove, ulice i sve ostalo da radimo na tome da Pirot bude zaista mesto u kome mladi ljudi žele da žive. Nadam se da smo na dobrom putu. Da, to sam hteo da pitam za kraj ovog dela razgovora. Kada pogledate sve te godine unazad, kakvi su efekti, kakvi su rezultati, imali ih, da li su vidljivi, pretpostavljam da jesu,
kada uporedimo i sa činjenicom da ipak i dalje mladi ljudi odlaze iz ne samo našeg grada, nego iz naše zemlje. Tako je. Pa vidite, mi ćemo za nepunih mjesec dana da imamo preliminarne informacije o popisu stanovništva. Taj popis će pokazati dosta toga. Međutim, ljudi stalno gledaju popis kroz depopulaciju. A depopulacija je trend koji je prisutan svuda u Srbiji. Mi imamo unutrašnje migracije, dakle iz Pirota prema Beogradu, i imamo spoljašnje migracije iz Srbije ka drugim zemljama. To je jedan trend koji je zahvatio ceo Zapadni Balkan. Kada ja stalno razgovaram sa kolegama iz Bugarske, iz Hrvatske, Crne Gore, Albanije, čak Bosne, to su zemlje koje se prazne, ali sa druge strane postoje i neki trendovi koji zadržavaju mlade ljude. Ja ne mogu da kažem da provedem to kroz cifre, ali kada govorimo o gradu Pirotu, mi ne treba da zaboravimo pre svega da smo mi imali jednu zaista uspešnu privatizaciju Tigra, gde je multinacionalna kompanija Michelin ušla u naš grad i zaista zadržala, a i povukla neke mlade ljude da žive kod nas. Mi imamo dva nova naselja, naselje Zapadni Kej i naselje Senjak. Ne kažem da su to sve novo pridošli ljudi. Mnogi ljudi iz satelitskih takozvanih naselja su došli u centar, gradnja je masovna i u Pirotu cena kvadrata skače, što je u jednom slučaju dobro, u drugom nije. Znači, dobro je zato što motiviše izgradnju i poslove u izgradnje, a sa druge strane, cena stanova postaje polako nedostižna za mnoge ljude koji žive u Pirotu. Da podsjetim da ne rade svi u Tigar Tiresu, iako je Tigar Tires ponos naš. Sa druge strane, imamo razvoj kompanije u oblasti obrade metala, imamo razvoj IT sektora i sve to, imamo razvoj turizma. Sve to čini Pirot, čini mi se, jednim ostrvom u nerazvijenom jugoistoku Srbije, koje treba da iskoristi svoj položaj, blizinu Niškog aerodroma, Sofijskog aerodroma, naše resurse u privredi, poljoprivredi i pre svega u turizmu, da postanemo atraktivni za sve koji žive u Srbiji, a pre svega da one koji su u Pirotu ubedimo u to da jeste kući najlepše, najtoplije i da u svom gradu treba da žive i ostanu, jer Pirot zaslužuje da bude grad koji će preživeti ove, mogu da kažem, čudne tendencije u poslednjih 30-40 godina koje se nama dešavaju. Da, ovde predlažem da stavimo jednu tačku, pa razgovor nastavljamo na drugoj lokaciji, čini mi se na najvećem gradilištu trenutno u našem gradu. Nema problema.